Kada je kao dete prvi put došla u Beograd, naša gošća Suzana Šuvaković-Savić nije ni sanjala da će jednoga dana pevati glavne operske role na sceni Narodnog pozorišta u Beogradu, ali i drugih evropskih teatara. Pošto sam ja rodom iz Majdanpeka, to je jedno malo mesto, nekih 200 km od Beograda, divno, rudarsko mesto. U nižoj muzičkoj školi pohađala sam, da kažem, predmet harmonike i to na insistiranje mog oca, koga, nažalost, više nema. I onako, jednog dana kada je video da ja postižem te rezultate, da, sjajne, osvojila sam jedno tri puta prvo mesto u tadašnjoj Jugoslaviji, pa ne znam, takmičenje u Prištini, Sombor, u Puli, pa sam dobila čak i specijalnu nagradu za Norvešku da otputujem. I jednog dana me je tako iznenadio i rekao, sad, ćero, idemo za Beograd da kupimo harmoniku. I za mene je to bilo, znate, prvo Beograd. Možda sam ja nekada ranije išla, kad sam bila mala, možda, ne znam, sa 4-5 godina, ali to meni nije ostalo nigde, jel tako, u glavi. Ja kažem, ja u Beograd, idemo za Beograd. Normalno, kad sam došla ovde, za mene je to bilo bukvalno komentar koji jednostavno mi ostane u malom mozgu, a to je wow. Gde se šta ovde nalazi, kako je veliki i tako dalje. Kupili smo tu harmoniku i tako dalje. To je znači bio neki prvi moj susret sa Beogradom. I ni slutila nisam da ću jednog dana doći i živeti ovde, završiti sve ove škole, tako i postati sada je član Narodnog pozorišta. Neki drugi dalji susret se desio posle, to je za vreme srednje škole koju sam pohađala u Požarevcu, gde je profesor klavira, isto nažalost sada nije među nama, Zoran Jovanović, slučajno u nekoj pauzi čuo da ja pevam nešto, pa je hteo da zna ko to peva. Malo sam se postidala jer sam mislila da će ipak da kritikuje, jer to nije bilo pevanje lepo, nego izigravanje nekih operskih pevača ili neka imitacija. Pa dobro, kažem, ja sam. Kaže, zašto ti, dete, onda lepo ne odeš, pa školuješ glas? Školujem glas. Da, kao možeš da upišeš opersko pevanje. Ja, opersko pevanje. A tada sam volela da slušam gitariste tipa Joe Satriani, zato što ta muzika koja nema veze nikakve sa operom. Čak sam i na televiziji, kada sam mogla da vidim neke segmente iz neke opere, prebacim kanal, iskreno. Ali bio je uporan. Pa zašto ne odeš, pa zašto ne odeš? Kažem, pa dobro, ajde, možda stvarno ima razloga što mi to kaže. Tako. Napisao jedno pismo, poslao me tada upravo ovde, muzička škola Mokranjac. Ja sam zakucala na vrata, gospođa Anđelke Obradović i gospođa Radmile Tirnanić. Pročitali su pismo i rekli su mi, tada je audicija, dođi, nešto spremi da otpevaš i pa ćemo videti šta će biti. Moje koleginice, to jest drugarice koje su dolazile da polože audiciju, već su imale spremljene arije. Ja još nisam znala šta to znači arija i onda sam bila, pa šta trebam da pevam? Pa ajde prvo da ponavljamo tonove. Pa dobro, kažem, ponovit ćemo tonove. A šta ćeš sada da nam pevaš? Nikada nisam volala da pevam. I kažem, pa ja stvarno ne znam, možda nešto što sam pevala u horu. Pa ajde, šta ćeš da pevaš? I ja otpevam sam Čara i Kabla. Znaš, ta komisija padne u nesvest. I kažem, pa zar nisi, dete, nešto drugo mogla da spremiš? I kažem, pa ja jedino to znam. Dobro, ajde, kažem, da čujemo i to. I bilo im je dovoljno da prepoznaju da u stvari ima i materijala i štofa za dalji rad. I onda mi je zaista dalje pomogla i profesorka Anđelka Obradović i profesorka Radmila Tirnanić, kod koje sam završila srednju školu. Ali uporedo, znači, u Požarevcu sam završavala srednji teoretski smer. E sad je došao period kada je trebalo da se to preseče. Ili ću pevanje, ili ću teoretski smer. Dolazi do nekih prevrta u životu, otac koji se razboleo. Znači, jedna opšta nemaština, ako mogu tako da se izrazim, ja moram da spakujem kofer i vratim se za Majdanpek. Treća godina mora da se nastavi tako što će to biti vanredna nastava, što je strašno za, ja mislim da je strašno za jednog umetnika i za dete koje će se baviti muzikom. Da li će to svirati neki instrument, da li će se baviti pevanjem ili ne znam čime. Znači, strašno je u svakom slučaju vanredno. Ja mislim da to ne može ako nemaš dobre profesore u okruženju.
ali smo morali i to da pregrmimo. Mama je tada se trudila na sve moguće načine da čuva možda neku dečicu koju smo toliko zavoleli da oni čak vikendom nisu hteli ni da uđu, otprilike kako mi je bilo lepo. A ja sam pomagala majci i uvek smo odvajali, što kaže, neki dinar da se ostavi za neku dalju budućnost. Tek sam se vratila na kolosek, nažalost, posle očeve smrti. Brat koji je tada bio u Beču, pa nam je malo pomagao. Kada je došlo do trenutka šta ćemo, hoćeš li da upisuješ fakultet ili ćeš evo sada da ostaneš sa tom srednjom školom, ja kažem, pa ne znam, mama, ajde godinu dana pa da razmislim. Pa sam radila u fotografskoj radnji, ali uvek sam čitala te neke knjige, istorija muzike, uvek me to vuklo. Znate, ono nešto ima tu nečega, onako što kaže, čovjek nešto nosi u sebi. Ja kažem, ali zašto ako već sam to završila i to sve lepo ide, zašto ja ne bih onda probala možda još na neka veća vrata da zakucam i vidim da li vredi upisati fakultet upravo sa Lopenom. Pošto sam imala neku vezu sa Bečom, moj brat je tamo tada živeo, ja sam otišla kod gospođe Olivere Miljaković koja me primila i tada mi je posavetovala da svakako trebam da nastavim to jer zaista ima materijala i da bi bilo šteta da se to prekine. Kada sam ja to onda, da kažem, još sa jedne strane dobila onako sigurnost, jednu veću, onda sam odlučila da se tada javim na fakultetu, da se raspitam ko u stvari tu drži solo pevanje, predmet solo pevanje. Moja profesorka Radmila Bakočević je radila, onda bilo je tu još drugih profesora, ali nekako mi je to profesorka Bakočević nešto jako visoko. Ali kažem, sigurno nema šanse da ja dođem do nje. Kako ću ja to da izvedem? Ja ovde nikoga ne znam. Ko će mene da preporuči? Ko će reći, sad ti možeš da odeš ili ja sam pozvao? I tako sam se zbližila sa nekim ljudima, sa nekim ljudima sa akademije i onda sam poželjela da ju upoznam. Pa svi su rekli, pa hajde probaj, pa ti odeš tamo pa kažeš ja sam ta i ta. Ja sam tako i uradila. Bukvalno je bilo kuc kuc, dobar dan. Profesorka Bakočević koja je sedela, dobar dan, dete. Kažem, profesorka, izvinite, ja sam Suzana Šuvaković. Onda se ona nasmijela kao da sam ja, Marija Kalas, svi znamo ko si, šta si. Onda ona čekala dalje da ja nastavim. Ja kažem, zbunila sam se. A da, htela sam da vas zamolim, ako biste mogli da odvojite malo vremena, pa kad možete da me čujete, htela bih da upišem možda kod vas fakultet. Ona je odmah rekla, dobro, možeš da sačekaš zlato, pa ćemo te čuti. A ja, neupevana, nespremna skroz. Ali kažem, ali ja sam mislila možda za nedelju dve. Ne, kaže, sad ćemo mi to sve na licu mesta. I tako je u stvari sve počelo sa profesorkom, onako da kažem nešto što je u mojim mislima bilo jako visoko, što kaže, nedodirljivo. U jednom trenutku sam shvatila da je to jedna žena koja je pleni, koja je jako u stvari veličanstvena, a obična, koja hoće i otvara svakom vrata i svakom da šansu. I imala sam zaista sreću da uopšte, što kaže, dođem do profesorke. E, posle toga su sledila i takmičenja razna, Petar Konjović, međunarodno takmičenje, pa sam dobila prvu nagradu, to je još bio veći stimulans da ja u stvari vidim da vredim i da ja time treba da se bavim. Posle tog takmičenja, kažem, zaista to bio još jedan veći stimulans. Profesorka je tada još predložila da ja sačekam još malo da bih možda ušla u operu i počela da radim kao solista. Uvek ta materijalna situacija koja je bila jako, kažem, profesorka, ali nije bitno. Ja samo negde da počnem da radim nešto, da zaradim neki dinar više. Ja ne znam da li će to moja mama više moći da izdrži. Nije to baš tako lako plaćati stan u Beogradu i sve. Ona je rekla, dobro, ako si toliko uporno, probaj možda da se upišeš pa da budeš član hora u Narodnom pozorištu. Međutim, trudila se na sve moguće strane da to skrati, da blokira, da produži još malo to, ne bi li stvarno ušla kako treba. I zaista se to tako i ispunilo.
Zahvaljujući tada mom profesoru Dejanu Miladinoviću koji je nama predavao glumu. On je tada i bio direktor opere. On je davao nama mladima šansu. Mi smo ulazili, da kažem, sa tim nekim malim ulogicama, pevali, osjećali scenu, bili sve slobodniji. I znači, polako ulazim u pozorište, ali taj period, da kažem, dok nisam ušla u pozorište, ono što me jako vezuje, da kažem, za ovaj kraj ovde, Proletarski brigada, Koče kapetana, Slavija, tu je i akademija, jel tako? Ja sam stanovala u ulici Koče kapetana u jednoj predivnoj porodici koja je mene prihvatila kao svoje dete. Zaista, i opet kažem, tetka Jelena koja nije među nama više, ona je spremala predivno torte, kolače, sva slavlja koja su se dešavala u kući, ja sam bila deo toga. I moja tada drugarica Tamara Nikezić koja je isto završavala pevanje, mi smo tako se združile pošto ona to isto blizu stanovala i mislim to je bilo nešto zaista fantastično. Kad god prođem kroz tu ulicu nekako mi se ispune sve nešto u plućima i poželjela bih da ponovo sedem s njom i pričam i kažem tetka Jelena, eto vidite gde sam sada i šta sam uspela. Uvek me je bodrila, ne samo ona nego kažem svi u kući. Zaista, kroz porodicu koju sam uživala, priliku da upoznam malo više prave Beograđane. Zato što je njihova porodica baš beogradska, sa jednom kulturom. Znate, kad kažem kultura, to je upravo ono, ako ćemo sada da slavimo, kristalne čaše su na stolu, escajg i damasti ili ne znam već šta, jel tako, srebrni, to je sve na nivou. Jako možda tog dana neće se pojaviti ni jedan gost specijalno zbog njega da se to desi. Takva isto bila gospođa, majka od tetka Jelene, koja je imala 80 i kusur godina, a verujte mi da je se jako dobro držala. I ja mislim da upravo ta kultura drži ljude da stoje pravo i da idu napred hrabro, iako ih život šiba kao sve nas. Znači, ne mislim da će se to desiti samo meni ili nekom drugom. To se dešava svakome. Ali mislim da upravo to jedno dobro vaspitanje, dobra konverzacija, dobar način življenja pomaže da se ide napred i da to dobije na kvalitetu. Ja sam to tada imala sreće zaista da osetim ovde. To je bilo malo drugačije od onoga što sam imala u svojoj porodici, jer ipak način govora, dijalekt, to je sve drugačije. Pa dok sam se ja malo snašla, pa ipak moraš da ideš u korak sa time gde si, gde stanuješ. Jednom sam, kada sam na fakultetu imala problema sa stomakom. I moj drug kaže, šta ti je? Šta, nešto nije u redu sa tobom? Ja kažem, ma, pokvarila sam želudac. On kaže, želudac? Ja kažem, želudac. Tako da, to su neke stvari koje tako nekad isplivaju na površinu, ali normalno, to je moje rodno mesto i ja se toga ne stidim. I mislim da uvek to u svakoj državi postoji, što kaže, kao neko ko dođe od Niš ili od Leskovac ili ne znam već, ili tako, to je nešto lepo, ali isto tako se slažem da ako već sam ušla, da kažem, u Beograd i ako želim tu da živim i ostanem, moram da se na neki način i emancipujem. Jer mali grad je nešto drugo, veliki grad je nešto sasvim drugo. Tako da sam neke stvari zaista tada, kada sam došla i upoznala. Mislim, a da ne pričam o tramvajskim šinama i šta znam, nisam mogla da se snađem, to je tamo kod bulevara, ona velika raskrsnica. I kažem, pa što se dešava tramvaj odavde? Da, ali to su sve slatke stvari. I tako da, kažem, vezuju me zaista lepo uspomene. I volim, često i moj suprug tako prođe nekad ovom ulicom pa kaže, a, ovde se ti nekad stanovao. Thank you.
Naša gošća, danas jedan od najistaknutijih soprana mlađe generacije, započela je svoju solističku karijeru u Operskom studiju Narodnog pozorišta. Ovde sam došla i bila sam u stvari prvo u operskom studiju koji mi je posle dao šansu da se oprobam u drugim, isto kažem, manjim ulogicama. I jedna od tih ulogica bila je u Figarovoj ženidbi. To su u stvari dve uloge, dva soprana, devojke takozvane, gde smo mi nosile taj venčić i pevali duet. Posle toga me je moja koleginica, onako volela je da me zafrkava, ako mogu tako da se izrazim, pošto me je redovno zvala telefonom i pitala, izvini, a kad ti ono nosiš, ona kaže, venčiće tamo, to dođem da te gledam. Tako da, normalno posle toga su usledile upravo to, te druge neke uloge kao što je Tebaldi, onda kasnije uloga Mimi, glavna uloga Mimi u Boemima, onda Tatjana u Evgeniju Onjeginu, onda Margarita u Faustu, Orfeo i Euridika, gde smo koleginica, gospođa Dragana Del Monaco i ja, pevali na Gardošu, gde je ona u stvari bila Orfej, a ja Euridika. Reditelj koji je napravio u jednom trenutku, znači Orfej poljubi Euridiku. I to je bio zaista onako strastven poljubac, jer Dragana je zaista jedan umetnik veliki i na sceni daje sve od sebe. Znači, tu nema faliranja. Znate, ono, kad sad ću ja nju u obraz ili ne znam gde. Tako da je to baš bio dobar poljubac. O tome su posle u štampi isto pisali. A isto, da, što se tiče tih uloga, da kažem, koje su još ovde na repertoaru, to su i uloga Mikaela u Carmen koju pevam. Normalno to su razno razni koncerti, gala i oni već novogodišnji koncert koji je postao na neki način tradicija. A ono što je meni isto ostalo u sećanju onako kao nešto slatko i smešno, to je kada sam prvi put pevala, to jest prvi put sam znači trebala da odem na probu sa gospodinom Urošem Lajevicem koji je tada bio šef orkestra u Filharmoniji našoj. Znači, taj prvi sastanak sa njim i sa orkestrom da probamo, tada sam, ja mislim, radila Malerovu četvrtu simfoniju. Na putu od kuće ka Filharmoniji mi se desilo to da sam polomila štiklu. Mislim, pukla mi je štikla, nešto što mi se nikad u životu nije desilo. Koliko sam ja žurila, bila onako malo ushićena zbog svega toga. Nisam mogla da verujem, kažem, šta ću sad? Prvi put će čovek da me vidi, pa to još bez jedne cipele, mislim, kako će sve to da izgleda. Ali pošto uvek dođem ranije, imala sam, znači, neki period da možda čak i pronađem nekog obućara. Obućar koji je rekao, pa ovo nema šanse da se uradi, moramo skroz da zamenimo štiklu, ovo je skroz otišlo u aut. Ja kažem, ali možete nešto samo da ja stignem još jedno 100 metara? Kažem, ne, kažem, nema šanse. Onda možete da zamislite taj hod, ono, otprilike do Filharmonije. A kad sam ušla, onda sam počela da objašnjavam razlog, svi su me gledali iz orkestra kao, onda gospodin Uroš koji je Slovenac i voli tačnost, nije mu baš bilo, jel da, sjajno. A da bi se uverio u to, ja sam onda ovako podigla cipelu. Onda su svi počeli da se smeju. I tako je, to su neke stvari koje, eto tako da kažem, ostanu u sećanju.
Iako već uveliko nastupa u inostranstvu i ima iza sebe niz glavnih rola, podrška njene profesorke Radmile Bakočević, kod koje je završila osnovne i magistarske studije, Suzani je i danas podjednako važna kao i na početku. Bivša profesorka je u stvari i sadašnja i buduća. Jer svi pevači koji žele da nešto, da prave karijeru, mislim pod navodnicima da prave karijeru, možda je to grubo rečeno, ali da budu u svom poslu profesionalci, da to dobro, znači rade, oni moraju da imaju stalno uz sebe profesora koji će ako treba i putem telefona nekad nešto da kaže kako bi trebalo. Gde to se i desilo kada sam bila u Italiji i rekla profesorka, znate tamo onaj deo Falstaff u duetu Paliće Ford kaže to i to, molim vas taj piano kako bih to mogla da uradim ili prethodno imam to i to. A onda kaže pa sine morat ćeš samo tako i tako i onda normalno to probam. To je bilo preko telefona. A da vam ne pričam o tome da mislim da je, da nas je stalno hrabrila i da nas stalno hrabri i da na neki način u ovo današnjem svetu gde je sve brzo, gde više vrednosti gube, da kažem, na snazi, na neki način, ona nas bodri i stalno govori da ni njoj nije bilo lako i da to, kroz sve to mora da se prođe. I mislim da mi je zaista veliki prijatelj, jer sam je, ja mislim, jedno 1000 puta zvala za neke nebitne stvari, nevezane za pevanje, znači nešto totalno privatno gde je ona se trudila da mi da najbolji mogući savjet. I uvek shvati kad sam i u ovakvom elementu ili onakvom elementu, sasluša me, pa kaže, dobro sine, ko je ovde stari, ili ja mogu da dođem do reči? Ja kažem, profesorka, izvinite. Jel treba saslušati svakako savjet takvih velikana? Već nekoliko godina naša gošća redovno nastupa u Italiji, ali i drugim evropskim zemljama. Jedan zapažen nastup otvorio je vrata uglednih operskih kuća i van granica naše zemlje. Zahvaljujući tome što sam otišla 2000. godine u Italiju na to takmičenje, gde me je agent primetio pa mi je predložio da dođem, da možda još naučim više jezik, pa mi je dao priliku da se pokažem kroz isto neke druge uloge, a onda eto već 4 godine tamo sam, da kažem, mogu slobodno da kažem na neki način gost, jer pevam zaista glavne uloge. I ne kažem da su to teatri kao što je Skala ili Metropoliten, ali tamo se nikad nisam ni pojavila, niti još uvek pokušala, ali za tako nešto je ipak potrebno imati velikog agenta i normalno jaka spremnost. S obzirom da sam radna i da volim da radim i da stalno u stvari nalazim da još na nečemu treba raditi, mislim da je to dobra stvar za svakog mladog čoveka, a za pevače da ne pričam, jer oni celog života uče. Jednom sam prilikom čitala da je možda Tito Gobili, ne znam, već od tih velikana koji je izjavio da je jedan život za učenje, a drugi za pevanje. Znači, pevanje nije baš tako jednostavna stvar. I uopšte ta umetnost koja iziskuje mnogo stvari.
Kada sam Bojeme pevala u Italiji, dirigent je bio Marcello Rota, koji je nedavno dirigovao na koncertu Bocellija. Došli smo posle premijere sa novinama ushićeni, a tu mi je inače bila jedna sjajna kritika gde su me nazvali Srpkinja. Nešto onako, pošto su ukapirali valjde koliko sam pričala o svojoj Srbiji u Beogradu, tako da na kraju su mi čak to i u kritici napisali. Onako potrčali ka njemu, jao maestro, eto, kritika je sjajna, pa da pročitamo svi, pa o vama isto sjajno. On je pogledao, kaže, kakva kritika, pa kao, pa sa predstave, pa vi to još uvek čitate. Mislim, tako da sve to govori na neki način. Prvo, kritičar mora da bude izgrađen jako dobro i potkovan u svakom smislu reči, jer ne može neko da samo prepriča reč i da kaže kao neki čovjek koji se prvi put pojavi tamo, pa znaš, on se meni dopada ili mali je to glas ili veliki. Prvo, to ne postoji u žargonu pevačkom, mislim, barem ja ne bih rekla da postoji, mali veliki glas. Znači, to što kritičari danas rade i što su radili još i u dobu možda Marije Kalas, je nešto normalno. Ja imam recimo par kritičara u Beogradu za koje imam veliko mišljenje i ono što nekad napišu o meni je jedna strašno dobra stvar, jer te možda nekad malo i probude, a možda nekad ti nešto i nisi svestan da to tako zvuči ili ne zvuči i onda menjaš. Tako da je kritika u svakom slučaju jedna pozitivna stvar, ali ne mnogo negativna kritika. Na mene negativne kritike ne utiču tako dobro. Ali u svakom slučaju treba skrenuti, što kaže, pažnju na neke stvari koje nisu dobre. Obično se mi ovako među kolegama našalimo i kažemo, a ko zna šta se čoveku tog dana desilo, možda nije dovoljno bio raspoložen kad je došao na predstavu i sve mu je bilo bez veze. Jedna od uloga koje je Suzana interpretirala u italijanskim teatrima jeste i lik Dona Elvire u Mozartovoj operi Don Giovanni. U istoj ulozi nastupila je i prilikom izvođenja ove opere u okviru ovogodišnjeg Bemusa. Sticajem okolnosti i u Beogradu je imala priliku da sarađuje sa italijanskim umetnicima sa kojima je radila na ovoj ulozi i u Italiji. Reč je o reditelju Ljevu Puljezeu, dirigentu Marku Berdondiniju i solisti baritonu Paolu Koniju. Tokom užurbanih priprema za beogradsku premijeru uspeli smo da zabeležimo kraći razgovor sa dirigentom Berdondinijem. I spend my time in theater for years, of course, no, but ovde u Beogradu uglavnom provodim vreme u pozorištu, ali ponekad ugrabim malo vremena i da prošetam. Video sam neka lepa mesta kraj reke kao što je Kalemegdan. Zaista lep grad. Prijatno je raditi ovde. Inače, Suzanu sam upoznao pre 3 godine kada smo u Italiji takođe pripremali Don Giovannija. Bilo je divno sarađivati sa njom. Ona je zaista izvanredan umetnik i profesionalac. Na sličan način doživljavamo muziku i dobro se razumemo. Nadam se da ćemo ponovo sarađivati, ali ovoga puta u Italiji. Povodom beogradskog izvođenja Mozartovog Don Giovannija razgovarali smo sa Suzanom o tome kako izgledaju pripreme jednog ovako složenog scensko-muzičkog dela. Kada ste okruženi profesionalcima, to sve funkcioniše sjajno, znači ne mora da su Italijani. Ja sam pevala i u Koreji gde je publika sjajna. Ja nisam mogla da verujem koliko u stvari poznaju operu i uopšte bilo koje delo koje trenutno slušaju. Znači, prijatelji koji se u tom trenutku stvore oko samog rada jednog dela,
opet kažem prijatelji, jer mi dišemo i radimo tih dana svi zajedno, to je tako jedan veliki timski rad. I znači kada vlada ta jedna pozitivna energija u svakom smislu reči i ljudi koji znaju svoj posao i sigurni su u njega, aludiram direktno recimo na dirigenta koji je siguran u sebe, on vodi ceo ansambl i orkestar sjajno i onda smo svi opušteni i onda se tu u stvari dodaju te neke male finese koje čine veliku stvar. To se, mislim, osjeća zaista i kod nas. Kod nas je drugi hendikep, što mi nemamo puno predstava, nemamo puno slobodne velike scene i tako dalje, tako da zbog toga trpimo kao pevači. Ali me obradovala jedna stvar, ne znam da li je sad prilike da to kažem, opet spominjem Don Giovannija, pošto nisam imala priliku da profesora Turlakova imam kada sam bila na fakultetu, jer sam je možda generacija koja je posle godinu dva dana došla, ali sam čula jako mislim, dobre stvari o njemu i uvek daje dobar sud otprilike šta kaže o pevaču, to stoji. Pa sam dobila sjajnu kritiku, kažem, upravo za ulogu Dona Elvire, nešto što sam ja sama mislila da sam tog trenutka uradila, to se zaista nekako poklopilo. I to je još jedan veći stimulans da nastavim upravo tom linijom. Jedan od svojih nastupa u Seulu, kada je pevala pred 10.000 ljudi, naša gošća pamti kao nesvakidašnji doživljaj. I zaista, tek nekolicina beogradskih operskih umetnika imala je priliku da nastupa pred tako brojnom publikom. Za mene to zaista bio izazov, jer nisam mogla uopšte da zamislim da ja sa scene pevam svim tim ljudima i oni su i mene kao nešto čuju ili ne znam ni ja. U Seulu sam pevala ulogu Muzete, u predstavi Boemi, što inače za mene nije bilo, jer je trebalo u prvom mahu kada me gospodin Silvano Caroli, inače jedan od najvećih skarpija trenutno, pozvao da pevam ulogu u Mimi. U posljednjem trenutku javio i rekao da gospodin Mauricio Rena, dirigent, ne želi Muzetu koju smo mi njemu već, jel tako, doveli, već hoće da to bude neki puni lirski glas. I mislim da biste tu se vi isto sjajno, Zuzana kaže, pokazali, s obzirom da Mimi će pevati velika pevačica Dimitrije Teodosiu, kaže, vi biste onda u tom smislu bili dopija ili ako hoćete da pevate ulogu Muzete i onda, eto, znači, bez toga. Imala sam vrlo malo vremena, tada sam sa svojom koleginicom koja je pijanista, sjajnom Nadom, bukvalno za 3 nedelje naučila celu ulogu. Onda kada sam se tamo pojavila, to je znači Seul koja je Koreja, gospodin Mauricio Arena mi je pitao da li ste vi pevali tu ulogu? Ja sam rekla da, svakako, a nisam je nikad pevala. Ali sam je učila danonoćno. Trudila sam se da je na najbolji mogući način donesem da to bude kao i slobode i kao eto ja to već imam u malom prstu. I u čemu sam dosta i uspela, zahvaljujući upravo njima, jer je na kraju gospodin Silvano Caroli došao i rekao, znaš, dragi Maurici, ona to peva prvi put, daj, molim te, to još malo da... Ali, kada sam te večeri se spremala u garderobi, prvo, svi oni ljudi koji su dolazili da se slikaju, jer mislim da mnogo vole evropejce i žene uopšte, gledaju na nas kao ono što sam ja barem doživela, kao, ne znam, lepota, apsolutna, što bi se reklo. I nisam imala zaista predstavu koliko je to ljudi i kako je to kad izađeš na scenu. Pošto sam se prethodno, znači, se pojavljam sa poklonima nekim, ulazim, velika, ogromna scena, znači imam vremena, ne počinjem odmah da pevam, da snimim sve ono oko sebe, iza sebe, ispred sebe, a to je 11.000 ljudi. To je bilo božanstveno. Ja sam u tom trenutku, čini mi se, napunila pluća sa svim tim, tom atmosferom koja je vladala, a na kraju, znači, kad krenu svi tako sa aplauzom, to je nešto božanstveno što odzvanja još uvek ovde duboko u mojoj glavi. Oči čarnije u
Naša gošća često nastupa i po gradovima i manjim mestima Srbije. Sa Slavkom Nikolićem i drugim kolegama izvodi romanse i poznatije operske arije sa željom da približe kvalitetnu muziku široj publici. Ipak, uprkos čestim putovanjima i nastupima u zemlji i inostranstvu, Beograd je njena baza. Tu su njen dom i porodica, ali i mnogi dragi prijatelji i kolege koji joj neizmjerno znače, kaže Suzana. Čovjek ako je predodređen za nešto, on to nosi u sebi, ali ne može to sam da ostvari. Upravo to su neke okolnosti koje se nekad sklope ili se ne sklope. Ljudi najviše mogu da pomognu u tom smislu ako se nađu ili čovjek u datom trenutku da kaže možda pravu reč. To znači da ne spominjem svoju porodicu, svoju majku, svog brata, moju Katarinicu, Vladu, mislim nešto moje najuže koje bez koga ne može da se funkcioniše, bez čega ne može da se funkcioniše. Tu su čak i kolege, moje koleginice, recimo Ceca Bojčević, koja je nedavno, ja sam bila u iskušenju nekom, pošto probice nisu išle kako sam ja to zamišljala i tako malo sam bila, da kažem u iskušenju, da kažem pa dobro, ovoga puta ću reći ne mogu ovo, hvala, vraćam note. Ona je rekla, ne Suzana, to nikako ne smete da uradite. Sad se od vas očekuje to i to. I ja sam posle toga došla kući i ja prosto nisam mogla da verujem da sam tako nešto čula. Mislim, znate, to je zaista sitnica, moment kada ti možeš, vrlo ti malo fali da skreneš sa tog puta i da kažeš, ovo je stvarno više, ne mogu više ovo da izdržim. Ali opet, nešto što je u srcu duboko, te tera da ideš dalje. To je ljubav, znači prvenstveno prema onome što radim. Vidiš, Ivana, ovo je to mesto o kome sam ti pričala. Prvo što se nalazi jako blizu Narodnog pozorišta, a ovo je drugo što je ono, pogledaj kakav je ambijent, gleda nas Verdi, gleda nas Mozart, muzika koja je opušta. Ne, zaista u Beogradu toga nije bilo do današnjeg dana. Mislim i da je ovo nešto novo. Ovakvih restorana još ima 5 u Londonu. I znači, ja to nisam imala prilike da vidim, ali sve ovako mislim da su napravili kao neku, da kažem, kopiju, jel da? I ideja je da ide muzika, možda rana muzika, evo sada čujemo zvuke možda nekog Vivaldija i šta ja znam. A uveče su koncerti, neki mali koncerti mojih kolega operskih pevača sa nekim lepim arijama, a to bude tako slobodno da pevač bukvalno šeta, zabavlja se, kao da je ovo sve velika scena. Imao sam prilike baš da vidim svoju koleginicu koja je ovako malo šetala i imala totalnu slobodu, kao i kolega koji je došao iz Londona, čak i ljubio damama ruke, kako sam čula, obraze, nogice, ne znam već šta je tu bilo, ali tako znam samo da su posle toga bili usijani telefoni. Gde je taj tenor? Gde je taj pevač? Tako da se napravi još i super atmosfera, pozitivna i zaista bih ovo nekom svakom preporučila. Pogotovo, kažem, nekako umetnička duša sebe ovde nađe. Meni zaista divno. Ja kad sam ovde prvi put došla, izašla sam kao da nisam u svom gradu, kao da nisam u Beogradu. Na trenutak se isključiš iz svega. Znači, upravo to, kao kad odeš u pozorište, pogledaš neku dobru predstavu, ali ovde znači, imaš još onaj deo. Da, ugođaj.
s obzirom da zaista nemam puno vremena za ovakva divna mesta, ali nekad je dovoljno i na par meseci doći na ovako jedno mesto gde je zaista centar, možda slobodno mogu da se izrazim, i neke kulture. U svakom smislu reče, jer ovde se čuju i zvuci dobre muzike, a ove, ono što se vidi po zidovima ovog velikog zdanja, ili kako da ga nazovem, ovo je fenomenalno nešto. Umetnici su zaista vrsni i uvek izaberem nešto što uvek mi oko negde odluta i bih želela da to imam u svojoj kući. Tako da, a onda normalno ta prijatna atmosfera i uopšte kako je sve osmišljeno, osjetiš se, zaista se napuniš onako duhovno i vizualno u svakom smislu reči. A još jedan onako veći razlog za to je gospođa Nina Mudrinić, koja je meni ovako jedno drago biće. I zaista je obožavam i mi smo u poslu stalno i nije bitno da se čujemo posle godinu dana ili šest meseci ili ne znam. Uvek je ta veza koja, onako da kažem, lebdi i uvek je tu. I to je nešto što je divno i mislim da je to na neki način i prijateljstvo. Suzana i ja smo se upoznale u vreme dok sam još radila za televiziju i bila sam se tek udala. Znači, radili smo jedan veoma lep, veliki koncert u Sava centru, gde je Suzana pevala, ja sam vodila program i u stvari se moj muž zagledao u nju i rekao kako divno peva, pošto nisam bila uverena da previše prati operu. Ja sam bila zbunjena, dakle čovek se zagledao i zaljubio u Suzanu koja je u tom trenutku bila trudna na sceni, znači molim vas. A onda sam ja pomislila, pa dobro, kad je već tako, kad je već tako, ide da se sprijateljimo, da se ostane u kući. Mislim, dobro, šalimo se, naravno, mi smo divni prijatelji svi, ali se Suzana potpuno uklapa ovde, pošto je ovo centar za savremenu umetnost i pošto se mi bavimo slikarstvom, ja mislim na jednom visokom nivou i na pravi jedan način, u nekom evropskom standardu, a Suzana koja se bavi najvišim oblikom umetnosti na najlepši način i umetnošću koju ja najviše volim. Ja najviše na svetu volim operu, a onda je to meni divno. I mogu da kažem da je jednom Suzana ovde pevala na jednoj zatvorenoj aukciji, koja je bila, kako da kažem, samo za određen broj ljudi, neku diplomatiju, tako smo napravili nešto vrlo interesantno sa jednim kvartetom gudačkim ili kako je bilo. Ja sam tada pomislila kako bi bilo divno kada bismo u galeriju doveli veliki orkestar da nam ona peva. To je bila takva fascinacija za sve te ljude koji prosto onako... Kako da kažem, ne dešavaju se kod nas često tako neke kamerne stvari, neke male izložbe gde vi imate nekog tako vrhunskog umetnika. Ono što je meni drago, to je da je Suzana napravila zaista evropsku karijeru, a da kažem, još je mlada i tek su pred njom najbolje godine. S druge strane, malo mi je i krivo što je to uradila jer se ređe viđamo i tako, ali eto, sad već sad je to već prijateljstvo počelo da se nasleđuje, sad se već moj sin igra sa njenom čerkom i eto, vidjet ćemo u što će sve to da se izradi. Ali svakako mi je drago da je ovde i vi sa njom naravno i uvek je dobrodošla. I tako ja prosto mogu da kažem da je posljednje gde sam gledala Suzanu bila ova premijera Don Giovannija. Naravno, opet sam bila sa mužem. Naravno da se vikalo bravo iz lože na Suzaninu pojavu, ali mislim da je ovom predstavom zaista pokazala Beogradu kako se to radi. Meni je zaista drago da tako nešto mogu da čujem prvo od tebe, Nina, zaista. A onda sad šalu na stranu, mislim, gospodin sveta koji je jedan gospodin, mislim, koji putuje širom sveta, ima prilike zaista da čuje, vidi i zna vrlo dobro što je kvalitet. Znači, dobiti i, što kaže, reči hvale i od takvih ljudi, to je nešto što daje dalje stimulansa i onda znaš da vrediš i da je to nešto dobro, što na dobrom si putu u krajnjem slučaju. Galerija Strateži Art jedno je od dragocenih utočišta beogradske kulture i duha, kaže naša gošća. Upravo to najlepše lice Beograda pokušava da predstavi svetu kada putuje i nastupa van naših granica. Te reči obično spomenem i svesna sam zaista šta to znači kad kažem moj Beograd, kada sam negde na nekom gostovanju, kada sam van Beograda, van Srbije. Kada imam, da kažem, jednu veliku, lepu dužnost da svoj grad i svoje ljude sa kojima živimo, jel tako, koji nas okružuju i uopšte našu domovinu na neki način predstavim zaista najbolje moguće. Dešavalo se
da me pitaju, dobro, kako tamo to izgleda, kako izgleda taj grad, jel, kakve su zgrade, ljudi, jel vi imate solitere? Mislim, išlo je baš i do takvih pitanja. Ne znam, možda je tu neko kriv što smo gledali neke filmove, jel tako, gde su nas predstavili kao da ajde sad ne ulazimo u te detalje, a možda i nije. Možda samo njihovo neznanje. Tako da, u svakom slučaju, zaista osetim potrebu da branim sve što je ovde dobro i što vredi. Imali smo, nažalost, 10 godina tog tmurnog vremena, gde je bilo više pitanja nego inače, gde su me prvo gledali sa strane, možda da im nešto ne uradim, a da se to ne završi dobro na kraju, jel tako, možda smo agresivni, možda ovo ili ono. Ali me najviše u stvari volim kada ti isti Italijani dođu, Italijani, sad sam ih spomenula, jer sam upravo imala premijeru Don Giovannija, pa je maestro Berdondini i Paolo Coni, gospodin koji je ovaj bariton pevao sa mnom isto u Italiji, isto su me to pitali pre 3 godine, pa sada kada su došli, rekli su, Suzana, pa ovo je čarobno, sjajno, pa jao, Kalemegdan, pa reka, pa divno, pa onda uopšte, ono, znate, hrana kod nas i da ne pričam sad o drugim specijalitetima za koje znamo. E, to je onda znak da sam ja dobro na neki način predstavila svoj grad i uopšte svoju domovinu. Tako da tada najviše u stvari osjetim koliko je to meni u srcu.